Meni je malo vređe što ti ljudi misle da ja do sada nisam imao nikakvu ponudu da se prodam ili da... To je malo podcenjivački prema meni, znaš. Da, ili da recimo, ako mislite da Teo Blic nije dovoljno dobro mesto za mene, malo je podcenjivački prema meni da mislite da mene nikad niko nije zvao ko je možda veći ili bolji od Teo Blica. U nekom happy endu da ova država želi da postane normalna, znači ja te vidim uz ja sam... Bujoševića i na RTS-u. To se neće desiti dok je Bujošević direktor RTS-a. Dobro. Ja razumiješ da pričaš, ja isto to mislim. Ali... Tijanić je nažalost umro. Tijanić je mene zvao na RTS-u. Znam, da je ja poživeo, povodu... verovatno bi se desilo. Desilo bi se, verovatno. Mi, kako bi ti rekao, ja sam procenio da bi na TV Blic to bilo moguće, da ja budem slobodan. Znači, u neke druge ponude koje sam imao, nisam procenio da mogu da budem slobodan. Ja te zvao nekad Željko Mitrović? Željko Mitrović me zvao dva put u mojoj karijeri. Mislim, nema televizije koja mene nije zvala da ti skratim muke odmah. Znači, ne postoji televizija koja mene nije zvala ili... Slala poruke ili me da... nije želela u svojim redovima ili bila spremna da plati to debelo. Znači, to da se razumemo. U svakom slučaju, 10 puta u životu sam pokazao da novac nije glavni razlog zbog kog ja nešto radim. To ne znači da ja zarađujem malo. Da. Zarađujem srpske prilike, wow. Ali to nije slučajno, mislim. Svi zarađuju u tom lancu, pa je normalno da zarađujem ja. Tako da, to nije bio razlog zbog kog ja donosim tu odluku, ja ti kažem, mi smo ovde, to je to sad, došli smo gde smo došli, ja nemam gde dalje tu da napredujem, nemam šta da radim, dali smo jednim drugima sve što imamo. Ovi su se pojavili s tom ponudom koja je toliko primamljiva kao lampa za komarca. E, kao, dođi ti slobodno kod nas i slobodno radi. Pa, ali tako? Pa, evo, dolazim, bre, braće i sestre, da vidimo kako izgleda taj rock'n'roll. Ja to moram da vidim, mislim. To je... Ispada da su ljudi više zabrinuti za moju karijeru nego ja sam. Ja u svakom slučaju ponovit ću. Način na koji su meni prišli, na koji su mi ponudili posao, je takav da su rekli da ništa ne treba da menjam ni u jednoj ni u drugoj emisiji. Tu imamo i neku mogućnost razvijanja kroz neke nove formate koje ćemo da radimo. Imamo neku priču koja daje neku perspektivu, neku nadu da nešto ćemo da radimo, da probamo da ovo da ono. Ja ovde još sam mlad da bi... kako bi ti rekao, da bi bilo dosadno na poslu. I to je to. Imam neku priliku da nešto novo probam, imam priliku da ovo što radim premestim u jedno okruženje gde svi govore da je nemoguće da tako nešto postoji u tom okruženju. Ne bih želao da ispadne da sam nespreman za ovo pitanje, ali ja se ne sjećam da si ti nešto prozivao Cecu kroz svoje emisije, zato što je bilo jesmo, na... imali smo, da. Ja se sjećam sa Sekom Aleksić u vezi dijeta i težine. E, imali su mi sa Cecom kad je Ceca... Ja se sjećam Jelene Karleuše, da. Ali to su bile... Verovato, jesi prozivao Cecu, ali baš da se sada na Twitteru pojavi, ej, koleginica će mu biti na Blicu Ceca, tamo ga dočekuje pa, Ceca Ražatović. Ceca mi je sad koleginica. A dobro, znaš na šta mislim, ne radite na iste televiziji, samo ste proizvod iste ja kuće. Pa, izvini, Ceca je TV lice United Media. Isto joj, kao i ja, to, isto kao i ja, to je istina, brate, Ceca, Saša znači, Popović. Znači, i Olja Bećković je proizvod te kuće i Ceca i Ražatović, pobogu Veličković, ali Ražatović je... Pa, Ceca, vidi ovako, Olja Bećković je sobstveni proizvod, isto kao i ja. Znači, a Ceca je proizvod United Media. Ali emisija Olja Bećković, moja emisija, Kesićeva emisija i Zvezde Granda, su proizvod iste firme koja se zove United Media. Što to znači što da su TV lica Saša Popović, Ceca, Đorđe David i koja je već, Marija Šerifović i ne znam ko je peti u Zvezde Granda. Bosanac. Ne znam koja, nemoj sad Bosanac, da zaboravit ćemo nekoga pa će da bude. Bosanac, Ana Bekuta i Viki. Sve to radi u istoj firmi za istu firmu kao i mi. Prema tome ja ne vidim kako treba bi ti ljudi rekao. Da, zato kažem. Sad će se mnogi iznenaditi, mogu da vam nabrajam biografije ovih političara koji su sada u Srbiji protiv nasilja i da iz biografije izvučete u svaki kolateral gde je neko pružao ruku SNS-u u nekom periodu. Tako je. Ja u svakom slučaju sam Cecu prozivao, mi naravno Cece i ja nismo u svađi, kao što nisam u svađi, nisam Sekom Aleksić naprotiv. Ali Cecu sam ja prozivao u emisiji, a isto i bilo u gostima, kao i Seka. Moje prozivanje nije zlonamerno. Na kraju krajeva ljudi moraju shvatiti, moju emisiju uređuju novinari.
kakav paradoks za njih. Znači, moja emisija je komentarisanje naslova novinskih. Ono o čemu oni pišu, ja iz ugla običnog čoveka to komentarišem. I to je to. Pa sad, ako vi pišete samo o ceci, ja komentarišem to. Ako pišete samo o jeci, ja komentarišem to. Ako pišete samo o Vučiću, ja komentarišem to. Ima jedna zanimljiva... Za nekim sam polemisio, mi kaže, pa što nekad opoziciju? Sam mi kažem, ja pričam ono što je u novinama, opozicije nema, prijatelj. Ja bih voleo da su oni nekad na televiziji, pa da ja imam priliku i njih da zezam. I njih nema, brate, oni ne postoje. Ja mogu dođu u situaciju da gostuju negde van United Medije ili ovde kod tebe. Jako malo ima. Ovo su razapeti i meta ime nacrtana na tim televizijama. Tako je. Znači, biti, znaš, ja tu, ja moram to da kažem, mislim, ti neki ljudi koji su srpska opozicija, svašta trpe i svašta su istrpili. I njihove porodice i oni, i zdravlje, i rizik po život, i blaćenje imena koje nikad neće moći da se opere, znači to se nikad neće vratiti. Tako da, mi ne možemo baš da kažemo da oni ništa ne rade. Ako ništa drugo, trpe neke batine koje nikad niko nije istrpeo na tom nivou. Nije morao da ih trpi na taj način. Tako da, treba malo, eto, malo pokazati poštovanja prema tim žrtvama koje su oni nesporno podneli i koje podnose i dalje na naše oči. Da li su mnogo pametni? Neću da ulazim u to. Ako ima pametnijih, nek se uključi u politički život. Ako nema, onda je to to. Ja razumeš, znači ja ne volim sad ovo, svi mi smo nešto kao pametni, ja bi sad mogao te analizirati na svaku političku situaciju, verovatno bi bio i uspešniji od polovine političara. Ali činjenica da ne želim da se bavim politikom, mi malo i oduzima pravo da toliko komentarišem sve. Lako je ti pametuješ i onda odeš kući, gledaš Netflix.